Pozdrav i dobrodošli u novi video na ovom kanalu i danas ću vam pokazati ono što sam želio da vam pokažem jučer, pa sam ipak snimio ono za rejtinge. U svakom slučaju, ovi ljudi zaslužuju ogroman respekt i svaka im čast. Danas ću vam pokazati doslovno ljude koji igraju nogomet ili ti ga fudbal, a nemaju nogu, ruku ili nešto od tog dijela tijela. Meni je fascinantno koliko je to zapravo dobro. Znači koliko zapravo to izgleda moćno, dobro, zabavno, atraktivno. Tako da svaka im čast i danas sam odlučio pokazati ove ljude i svaka im čast što su se trudili uopće da to nauče, da to mogu, da ovo, da ono, tako da svaka im čast. Prije svega, lajkujte ovaj video, subscribeite se dole na kanal, puno mi znači vaša podrška, te naravno dođite na live stream, upravo sam live, puno bi mi značilo stvarno kad bi došli, podržali live-ove, znam da ih želite gledat, ali iz nekog razloga ne želite baš dolaziti na trovo, ali stvarno nema razloga za tim. Ako volite mene da pratite, nije bitno na kojoj sam platformi, slobodno dođite gdje god da jesam besplatno. Sad ću da vam pokažem neke najbolje trenutke koje sam uspio pronaći, nije baš da ima previše toga na internetu, barem ne na YouTube-u, tako da nije baš bilo lagano ovo da se nađe, pošto nema baš puno snimaka, tako da pokazat ću vam ono što sam pronašao. Ovaj video sad koji ćemo pogledati ne traje nešto previše dugo, tako da nema veze, imamo još nekoliko, znači pogledajte dobro, znači kako oni šutaju, znači kao što vidite, velika većina njih nema drugu nogu, golman nema čak i ruku. Pogledajte koliko su oni brzi, na koliko oni velikom terenu igraju. Naravno neko čak i kao ima nogu, ali nema stopalo ili nešto tako. U svakom slučaju, gledajte ovo. Pogledajte, znači, napominjem, ovo su invalidi. Ne potpuni naravno, nego ono, evo pogledajte, ovaj nema nogu. Pogledajte kako on dodaje, gledajte ovi dupli pasi, znači, ovo je meni fascinantno. Sad gledajte ovaj potez, gledajte ovo. Kako se on izdigo gore, znači kako oni ovo rade, svaka im čast. Iskreno, ovo izgleda tako moćno. Gledaj ovo. Opa, gledaj ovo, evo gol. Golman si nije mogao baciti zato što ja mislim da tu ruku nema. Da nema desnu ruku i da se bacio ne bi ništa od toga napravio. Tako da ovo izgleda nevjerovatno. Znači ovo su igrali Turska i Engleska. Gledajte ovo. Stvarno fascinantno, iskreno. Stvarno fascinantno, iskreno. Gledajte ovo. Gledajte, opa, i obranio golman. Stvarno nevjerovatno. Gledajte ovo, evo gol, brate. Gledaj, on na jednoj nozi dignuo šake, ali stvarno nevjerovatno ove scene kad pogledate, stvarno ne bi čovjek rekao da je ovo, mislim, kako, gledajte ovo. Kako oni, znaš, na šta se podignu i udare i pogledajte gore, znači, koliko oni igraju dugo, 51 minuta, pa nije to malo. Čekaj, nisam vidio ovaj gol. Evo. Opa, šut. Vidi bombu, brate. Ovo je bombetina, brate. Znači, iskreno, ovo je toliko fascinantno, brate. Ovo je toliko fascinantno. I gledajte koliko ljudi gleda to. Znači, ovo stvarno izgleda baš atraktivno. Evo, pronašao sam još neki snimak. Znači, stvarno, ovo izgleda nerealno. Znači, svaka čast. Znači, ovo je baš veliki respekt, brate. Znači, stvarno, kako oni igraju, ovo je stvarno svaka čast. Ovo je promašio. Inače, ja mislim da je ovo amaterski, ovaj tu, ono je kao, ne znam, ni ono kako je, ovo je baš, ja mislim, nešto amaterski. Sad gledajte ovaj, gledaj dribling. Gledaj kako on njega prođe, vidi kao faul napravi. Ali kako je on njega prošao, to je jednostavno fascinantno. Šteta što kamera nije malo dalje da se to ljepše vidi, ali kako je njega prošao, to je nerealno. Vidiš kako oni i dodaju i sve, znači svaka im čast, stvarno. Kod njih nema joj dešnjak sam, ljevak sam, brate, kod njih kojom nogom ima što, gledaj kako oni gledaju, pronalaze, šutaju, golman brani, pode i nije uspio pogoditi. Ha, iskreno, gledaj, svaka čast, brate, što oni tako na jednoj nozi se dižu, svaka čast, evo penal, opa, gol, malo mi je šuplja mreža, ali u svakom slučaju, svaka čast. Znači, meni iskreno ovo stvarno izgleda fascinantno. Sad smo se vratili na onu prvu utakmicu što smo gledali samo drugi snimak. Mislim, ovo stvarno nije, mislim, ovo je stvarno za svaku pohvalu. Mislim, ovo je stvarno veliki GG, brate, iskreno. Što je realno vidio, mislim, kako se oni izvrću i sve to, stvarno mi izgleda, jednostavno, baš dobro, gledaj, fantastičan gol, brate, realno. Stvarno predobar gol i onda uzmeš u obzir kakav je to nogomet, onda ti postane još luđe. Mislim, pozitivno lud. Mislim, pogledajte ovo, mislim,
Kakvom on brzinom to sve, mislim, budimo realni ovo, ni neki sad golman, mislim, koliko, da li je ovaj golman stavio samo ruku ispod, ili nema ruku, sad ja to ne znam, to sad nije toliko, ajmo reći, bitno je to da ovakav šut, ni neki golman, ajmo reći, koji je jedan od boljih u svijetu, ne bi baš uvijek obranio, iznenadila bih. Ima stvarno snage u tom šutu. U svakom slučaju, želio sam samo to da vam pokažem, da vidite zapravo koliko je zapravo bukvalno moguće sve. Znači, bukvalno šta god želite da radite, ako mislite nešto da i ne možete raditi zbog nečeg jer vi niste, ne znam nija šta, to uopće ne mora biti istina. Ako vi mislite da ne možete nešto napraviti zato što ste vi, ne znam, debeli, mršavi, visoki, niski, tako to bukvalno nije apsolutno nikakva prepreka. Tako da, tu ću završiti ovaj video, napišite mi dole da li ste prije već viđali ovaj slučaj i ako jeste, kako vam se čini, da li vam djeluje na to atraktivno, da li bi mogli recimo full cijelu nogometnu utakmicu odgledat takvog nogometa ili ne biste apsolutno nikad. Ja iskreno mislim da bi mogao bez ikakvih problema, zato što ima puno atraktivnosti, dobrih poteza i svega i relativno jako brzo, znači nije ono da je polako se nešto ide, nego stvarno je jako brz temp. Tako da, ja bih mogao to gledati bez problema, napišite dole u komentarima da li biste vi i lajkujte ovaj video, subscribeite se i mi se vidimo upravo sad na Trovu, upravo sam live, tako da dođi i vidimo se sutra u novom videu. Ćao! Said we loved one another.